Anabela, jako nam je drago, zato što te vidimo večeras. Evo, za početak da pitam, da li si preslušala Dado, Vagu, Alea i kako ti se dopadne pesma? Znači, hvala pre svega na lepim željama. Ja sam album negde imala sreću, ne sve pesme, naravno, par. Još dok su bile u pripremi, gdje sam ja snimala kod Dada u studiju. Tako da, stvarno sam, da kažem, ako mogu da kažem, ponosna na njega što je izbacio oko kvaliteta na album i što nije odustao od onoga na, prosto na što smo mi navikli kada je Dado u pitanju, to je ta neka sirova emocija koja meni jako nedostaje u zadnjih par godina i negde mi je drago da prosto nije odustao od toga s obzirom na se negde nameće stalno da pratimo neke nove trendove, Dado ostao dostali sebi. Njega u studiju, znači spremaš i neke nove projekte? Nešto sam raduckala, pa nemam pojma, vidjet ćemo. Ne mogu ništa ako ne osetim onaj klik, neku emociju, ali sad mi dobro ide. Moje pesme, neke stare, su se baš onako lepo, da kažem, poampirile. Ove nove generacije su ih prihvatile i negde nemam potrebe sad po svaku cenu da žurim, jer baš sam zadovoljna kako to sve ide. A šta ima novo kod tebe ovako na privatnom planu? Da, sad sam onako pečat, prelepo, prelepi osjećaj, bebica je super, napunila mjesec dana, slatkica, mrvica, uživam stvarno. Istina, čekaš da neki na mene. Izvinjam se. Pa negdje ima nekih baš crta lica. Kad sam ja bila bebu, poređivali smo slike i drago mi je to da su se tako malo podelili, jedna na tatu, jedna na mamu. Mami se samo nek se živi zdravo. Ja ima se treta podjela, koju više voliš ili ne? Jo, ne, mislim, mislila sam iskreno da ne mogu više od Mije nikoga da volim, što je glupost, ali Mije nekako, ne znam, bliske smo, vezane smo i s njom provodim puno vremena, bebica je još uvek, nema te interakcije, Mije ono kao, wow, ali ljubav je. Da ona jako brine o sestri, da se to nije promenilo, nema ništa. Ne, Mije se skroz promenila, mislim, to ljudi ovako vide i čak i u vrtiću komentarišu koja je briživa prema drugoj deci koja je sestra dobila, sko se promenila. Miju je sestra potpuno raspometila. Fascinantno. Prelepo je videti. Jel vidiš da je čuvaš? Da. Uživam. Lanu malo manje, zato što ne želim da se Mija osjeća još uvek. Mija je onako baš odlučila, samo tata i mama mogu da čuvaju seku. Nama još uvek onako ne. Možemo da je priđemo, da je vidimo, ali ne možemo da je diramo. Njena je za sad. A vidiš jednu fotografiju gdje su ti i Mija bilo u Dečićini? No, to se nešto slučajno potrebilo. Da, meni je bilo slatko, da. Hvala vam. Vezano za dosta nastupa, podeli smo delo, sad ti mogu biti ko je zadužen, šta je zaslužen za takav izgled, energija, šta je? Šta je u pitanju? U što si zračiš, ne znam što je. Jo, baš, to mi je najljepši kompliment, da zračim. Pa ne znam, dobro se osjećam, prija mi da radim na sebi, ništa sad to nije ekstremno, bavim se pomalo sportom, puno toga, ne znam, sam stavila po strani što me je izjedalo, više se ne bavim nekim izrednim stvarima, prosto sam se fokusirala na ono što me čini srećno, ma to je sad, da ne bude ono stereotip, pa to je moja porodica, da moje sad unučice, one su ipak zauzele, a one su u fokusu, one su prioritet, naravno tu je Blanki koja sam isto također potrebna, ali stvarno su to ljudi zbog koji ja imam svakodnevno potrebu da radim na sebi, da bi im što duže služila, prosto. E sad, ne mogu da te ne pitam, skoro smo imali susreta s Lađom, bivšom Jetrovom, ali si ti to ispratila, ona spominjala... A jesam, i malo sam se začudila. Ajde tvoju sranu. Naš posljednji susret je bio, pa bili ste i prisutni na sajmu, na 90. su bile ljubile, grle, sve bilo okej, mislim, ne znam. Ja sam se zbunila, ali, bože,
Bože moj, sad, nisam baš shvatila poentu, ko koga treba da, mislim, ne znam, mi nismo nikad nešto specijalno. Čekaj, dobre, niste dobre, šta ja, nikakav problem, ja čak što više mnogo je volim i poštujem i čak sam tu noć na Bini rekla da je ona zaslužna za uspehe mnogi nas, jer nam je bila negdje uzor, idol i vrlo, vrlo, onako, s punim ustima što se kaže pričam o njoj, tako da mi nije baš tu jasna bila i žao mi je što je tako, ako se ona tako osjeća, meni je žao. Smeta to zato što je umrla i dalila, pa meni ne smeta zato što meni je samo žao ako ona nije dobra, meni ne deluje, delovala mi je onako pomalo zbunjeno i ljuto i kao da je malo je bila ogorčena, a na mene nema razloga da bude, što se mene tiče ja s njom nemam nikakav problem. Sad je rekao da si mlađa, ti treba da budeš ja sam iz porodice gde se to ne gleda. U mojoj porodici to nema veze ko koga zove, mi to ne brojimo, ne gledamo. Prosto tako sam vaspitana. Sađa, ja nikad nismo bile wow neke ono prebliske drugarice, ali smo bile uvek korektne jedna prema drugoj. I kad god se sretnemo i vidimo, jako lepo se ispričamo i na tome se sve završi. Tako da ne vidim problem. Da li sam je prela duet? Baš sam joj rekao, da li to znači da više nikad nećemo čuti tu pesmu u istoj istoj izvedbi, kaže pa verovatno ne. Pa što volim tu pesmu? To je u stvari pesma Funky G-a, bila prvobitno, koja je posle prerasla u neki duet. Pa čuću da je od mene što. Dobro, ostajem za uvijek to zapisam. Hvala. Pravila vreme, bez te ne znam da li kolege su pitali, nego meni zanima šta mislite na ono što Adam je izjavio da dugo ne čuje se za vama? Pa nisam u toku, niti me pravo kažem zanima, zato što to malo mi je nebitan da vam budem iskreno. Bio mi je nekad kao dete, u jednom momentu se nešto desilo s njim, to je opet njegova odluka. Ljudi koji mene ne žele i ne vole u svom okruženju, ja to poštujem i to je to. Imam ljude koji su mi važni, za kojima bi patila i hvala Bogu svi su uz mene, tako da želim mu sve najbolje. Tako je. Velika. Tako je. Oni koji treba da budu tu su, da.